Agencija za bezbednost saobraćaja svake godine realizuje kampanju na maturu bez automobila. Ova kampanja se realizuje na cijeloj teritoriji Republike Srbije. Za vreme tih, da kažem, u vreme kada oni još uvijek nisu na maturskim proslavama, znači idemo malo pre tih proslava. Cilj ove aktivnosti jeste da se ukaže na važnost i značaj koliko je bitno da baš tada u tom periodu budu bezbedni, znajući već da je u tom periodu pojačana konzumacija alkohola i mi negde putem ovih preventivnih aktivnosti želimo da im skrenemo pažnju da ne koriste automobil, odnosno da ne voze tokom posle maturske večeri i da uvek traže pomoć ili taksi preduzetnika ili da traže pomoć prijatelja, roditelja, onim koji imaju poverenje kako bi bezbedno stigli do kuće. Inače, sama kampanja je zamišljena tako da se jedan deo odnosi na tribine koje radimo mi iz agencije. Takođe, deo tribina rade i predstavnici ministarstva unutrašnjih poslova uprave saobraćajne policije i osobe koje su što svojom, što greškom drugih učesnika u saobraćaju, danas žrtve saobraćajnih nezgoda. Pored toga imamo i aktivnosti na društvenim mrežama, gde i taj način koristimo da komuniciramo sa ciljnom grupom. Ja bih pre svega želeo se zahvalim vama koji ste prepoznali važnost i značaj ovog događaja, kao i Lokalnom savetu za bezbednost saobraćaja koji je uzeo učešće u ovoj kampanji i ovo je samo jedna u nizu aktivnosti koje je realizujemo sa Savetom za bezbednost saobraćaja u opštini Pirotu. Takođe, svi mladi će danas, mako maturanti, moći da probaju i simulatore čelnog sudara i prevrtanja koji se nalaze ovde ispred na platovu i glavni cilj tih aktivnosti jeste da im pokažu koliko je važno pravilno koristiti sigurnosni pojas.